prateći sve to što se događa, stjecao sam utisak u nekim situacijama da vi uradite sve, ali da druga strana ponekad zastane negde i onda ima nervoze malo, je li tako? Pa iskreno, mi nismo imali tih problema, ali kad radite ove prekogranične projekte, uvijek treba da ići sa rezervom da, eto, ta druga strana može biti u problemu. Tako je. Ne svojom greškom. Mislim, mi smo recimo imali sa omladinskim stadionom problem takav da su se u Bugarskoj žalili po njihovom zakonodavstvu, ne znam, mislim, neki, da li izvođači radovali, mislim, ne sjećam se već i priče koje je bilo i prosto to zaustavi projekat. Kad zaustavi sa njihove strane, prosto i mi stojimo. Tako da, kažem, uvijek ima nekih nepredvidivih okolnosti, naročito kad radite infrastrukturu, mislim, to je prosto nemoguće da to sve prođe onako kako smo planirali, ali je bitno da na kraju bude rezultat kako treba, da li ćemo se mi više nervirati, gubiti strpljenja, možda taj put do same realizacije bude teži, ali je realizacija uvek tu. Ovo je treći poziv. To je prvi poziv u okviru novog programa. Ali po redu, da. Ne, drugo sam želeo da kažem. Znači, svaki poziv se razlikuje po nečemu, je li tako? Jeste. I po iznosima, evo sad su smanjili sredstva. Da. To mi objasnite. Politika Evropske unije je takva da oni budžetiraju sam program. Uopšte, mislim, sagledavajući sve okolnosti koje su u samoj Evropskoj uniji, znači nije ovo jedini program koji oni rade, do prioriteta dolaze tako što anketiraju. Znači, mi smo kao opština isto i verujem, mislim, sve ostale opštine u Srbiji i Bugarskoj su dale svoje prioritete gde oni vide. Tako je, i onda se to sumira i na osnovu toga se pravi jedan draft ili nacrt samog programa koji je pre objavljivanja poziva dostupan na sajtu upravljačkog tela prekograničnog programa koji stoji kao, eto, za komentar šta bi mi menjali, šta ne bi menjali. Uglavnom, dosadašnje iskustvo je bilo tako da taj nacrt bude i finalni proizvod i tako se i dolazi, znači, do samog početka. Znači, taj program je osnova za objavu poziva, uz poziv ide i vodič, mnogobrojni aneksi, uputstva i, znači, neki vremenski period koji je uvek negde oko 2-3, sad je bilo nešto duže, meseci, i mi krećemo na poziv, znači, sa pozivom. U kojom smo pozivu najbolje prošli finansijski? To sam upravo htela da kažem. Mislim, mi smo nekako u ovom drugom pozivu išli na varijantu da poštujemo što više projekata kako bi u narednom... Ima li tu taktike malo? Pa naravno da ima. Znači, da, eto, krenemo sa nekom pričom kako bi kasnije lakše dobili za tu drugu fazu. Niko vam neće dati, ne znam, 600.000 evra koliko je, recimo, budžet za ovo, nego treba nekako biti mudar i realan u ovim projektima. Ne naduvavati na... Naravno, znači, mi smo htjeli da... Tako, mi smo, eto, počeli s adaptacijom zgrade Doma kulture, time što smo radili salu. U ovom novom pozivu smo kandidovali salu Doma vojske. Prosto priča isto, to smo uradili preko Doma kulture kao vodeće institucije. To ima smisla i to Evropa prepoznaje i mi smo to nekako na vreme videli i verujemo da je bolje, eto, krenuti na nekoliko polja i onda širiti priču. Ja sam od onih koji su iskusni u projektima čuvenu misao koju ćete vi sigurno potvrditi. Radite onako kako oni razmišljaju i oni žele da dadu, a ne ono što mi hoćemo. Pa tako je. Jel' tako? Pa jeste, naravno. Tako da, mi smo tako koncipirali te projekte i mi smo aplicirali 8 projekata. 8 projekata je odobreno. Mislim, mi smo apsolutni lider što se tiče toga. E, to je moje pitanje. Ima li projekata za koje ste žalili što nisu prošli? Pa takvih nema. Bravo. Takvih nema, ali... kažem, trudili smo se da prosto pokrijemo sve oblasti. Znači, niko se nije setio da otvori centar za pomoć trudnicima i majkama. Ja sam znala da će to proći. To je to, originalnost u ideji. Znači, ja sam znala da će to proći, to Evropa voli.
to je to. Sad smo ponovo kandidovali nešto što je ovaj nastavak. Što Evropa voli. Pa da, što je ovaj nastavak toga. Treba biti originalan, treba... I donatori su više prezasićeni nekakvim idejama koje se prosto stalno sreću. Koje su već viđene. Tako je. Znači, nešto što... To je biti originalan. Znači, ja sam lično čula u par navrata kao za brošuru, pa ovo smo već imali, pa ovo smo već imali. Znači, treba raditi nešto što će na kraju krajeva biti vredno, ostati, znači biti vidljivo, imati svoju održivost, to je poenta toga, poenta donatorskih programa. IPA programi podrazumevaju da pored opštine da mogu da se pojave nevladine organizacije, škole i tako dalje. Da. U kojoj meri ste vi bili servis onima koji su, ostalima koji su radili, jeste im pomagali? I što se ideje tiče i tokom ovoga, jer to su sve naši pirotski projekti. Jeste, pomagali smo u smislu davanja informacije, nekakve logistike, ali da bi se vi ozbiljno bavili ovim poslom, vi morate da, znači, da prosto se bavite. Niko neće sesti umjesto vas to da napiše, niko ne zna situaciju bolje od vas. Ako vi ste domaćin u svojoj instituciji, organizaciji ili školi, kako već, vi najbolje znate, nisam ja tak ili neko iz mog tima koji će ići na teren i gledati šta je interesantno za vas. Prosto sam stekla utisak sad u ovom pozivu da su i naše neke škole, ne sve, ali nekako malo olako shvatili to. Ja sam neke od njih primila još avgusta mjeseca neposredno posle raspisivanja konkursa i rekla sam da krenu na vreme, da krenu da traže partnere. Ja sam dala preporuke šta bi bilo dobro, može ovo, može ono. Na kraju mislim da odziv nije bio neki dobar. Kažem, nekako nije shvaćena ta ozbiljnost bavljenja ovim poslom, projektom. To ne može biti sporedna aktivnost. Znači, vi ako želite vam neko da 200.000 evra, vi morate prosto da se bavite time.